Element zemlja, vrlina pravednost. Kako postići i razviti ovu vrlinu i kako uskladiti element zemlja? Danas eto malo o tome. Znači element zemlja je žute boje i vezan je za organe želudac i slezinu i on je povezan i sa emocijom brige, previše razmišljanja i preteranom mentalnom aktivnošću. Boje koje pomažu takođe su žute boje, kao što svi znamo kantarion, narodni lek koji je dobar za želudac, takođe i mnogi drugi lekovi žute boje, tako da to govorim čisto zato da objasnim da u kineskoj tradicionalnoj medicini, znači i lekovi i doba godine i boje, sve je to povezano sa ovim elementima i na taj način mi se trudimo da to bolje razumemo, primenimo na svakodnevni život i uskladimo sa našim ritmom života. Emocija koja je povezana sa ovim elementom, da kažemo ta emocija koja kada je preterana je loša, naravno da pozitivna strana ovog elementa je zapravo ta umna aktivnost, jasnoća misli, ali preterano razmišljanje, briga i tako dalje može da omete energiju ovog elementa. Kada previše razmišljate o nečemu, znate kako kažemo, ne mogu to da svarim, ne mogu da svarim tu situaciju, ne mogu da svarim tu osobu i tako dalje. To je ono što je vrlo, vrlo jasno govori o tome šta je ovaj element i kako on funkcioniše. Sad, da bi mogli to da stvarimo, znači treba da radimo na vrlini pravednosti, jasnih misli, stavova, ideja, težnje u životu. Samo bih još malo objasnila, pošto želim ove elemente da objasnim kroz prizmu meridijanskog časovnika, tako da ovaj element vlada u periodu od 9 do 11 časova ujutru i od 7 do 9 ujutru isto. Znači počinjemo sa doručkom, buđenjem, nekom laganom šetnjom, dobrom koncentracijom i onda od 7 do 9 i od 9 do 11, znači nastavljamo sa, možemo da učimo, da radimo, tada su misli jasne, možemo da donosimo neke odluke, da planiramo svoj dan, da razmišljamo o tome šta ćemo da radimo. Znači vrlo je važno da u tom periodu na taj način postavimo svoju energiju i nastavimo dan dalje na taj način. Ta emocija brige, znači evo objasnila sam je možda ovako najkraće i previše razmišljanja je eto to kad kažemo da ne možemo nešto da svarimo. Takođe to je dugotrajna emocija žaljenja, kajanja, nekih obsesija, obsesivnih misli, ponavljajućih misli i na kraju koja vodi do naravno i anksioznosti i sumnje u sebe. Da bi to promenili, potrebno je, šta je potrebno i kako da se usklađuje ove elemente. Znači, osim vežbi koje radimo i koje učimo na časovima i naravno obavezno uz ovaj meridijanski časovnik, njegovo ispravno razumevanje i polako postepeno primenu toga. Takođe, znači, potrebno je da umirimo svoj um. Znači, uvežbavanje uma je presudno za sve elemente i ovde pogotovo za element zemlju, znači da bi jasnije videli situacije, da bi mogli da procenimo i da prestanemo da razmišljamo, da ponavljamo neke misli i tako dalje, naše misli moraju da budu jasne, znači pre svega da ih umirimo i da ostvarimo jasnoću misli. Tako da, znači, te informacije koje se nakupljaju iz prošlosti u našem umu,
i povezuju sa sadašnjim trenutkom, nekada mogu da budu opterećujuće i ako ne vidimo i ne umemo jasno da procenimo, znači mogu da nam nanose štetu. Polako, uz jasno razmišljanje, mi polako uviđamo svoju svrhu u životu i na taj način polako čistimo, znači te naslage i blokade koje nastaju u ovom elementu. Jer ovaj element jeste vezan za za intelektualno, za učenje, za razmišljanje i onda u stvari kada je usklađen i umeren, onda on može da nam donosi dobro. Znači tada imamo dobru koncentraciju, možemo brzo da učimo, pamtimo, sećamo se događaja iz prošlosti i tako dalje. Tako da na taj način kada je taj element usklađen, mi imamo te osobine. Ono što jača taj osjećaj pravednosti. Šta je u stvari ta pravednost? Znači, to je jedna, da kažemo, motivisanost ka dobrim delima, znači motivisanost ka ispravnom postupanju, gde imamo jedno izbalansirano razumevanje pravde za opšte dobro, što zapravo uopšte nije jednostavno. Današnje shvatanje pravde je vrlo rastegljivo postalo. Šta je dobro, šta je loše, malo se gube te granice i ja lično, ovo je moje lično mišljenje i stav, mislim da to nije dobro, da ipak moraju da postoje neke granice i jasna vizija između toga šta je dobro i šta nije dobro, tako da ne možemo da prihvatamo neke stvari koje nisu ispravne. Sad treba znati šta je ono ispravno i kako postupati pravedno i zbog toga znači, je potreban ovaj trening uma o kome sam pričala i još neke osobine koje su tu, da kažemo, potrebne, znači da prihvatamo druge ljude, znači moramo da imamo tu fleksibilnost, ali do određene granice da ne prihvatamo svačije ponašanje ukoliko ono nije ispravno i pravedno, da budemo otvoreni, da možemo da razumemo druge ljude iako oni ne postupaju isto i ne misle isto kao mi, ali da znači možemo da prihvatimo tu različitost do određenih granica, zatim da prosto imamo to neko izbalansirano shvatanje pravde i da na taj način uvežbavamo takođe da bismo poboljšali ovo osjećanje pravednosti, takođe je potrebno da se uvežbavamo u iskrenosti, da iskreno govorimo ono što mislimo i da to onda što mislimo to i radimo, tako da na taj način možemo pravedno da postupamo i da naravno ne navodim vrline koje bi trebalo da se podrazumevaju kao što je poštenje, kao što je znači da ne lažete, da ne govorite, da ne ogovarate, da ne smišljate neke da kažem loše stvari za druge ljude i tako dalje. Znači polako ta pravednost treba da se razvija i znači to izbalansirano razumevanje pravde za opšte dobro zapravo treba da se poveže sa vrlinom saosećanja zato što nas ona vodi. Znači mi imamo tu nameru da pomognemo drugim ljudima i za njihovo dobro i takođe onda uz ovu vrlinu pravednosti mi možemo da delujemo, jer zapravo to je motiv delovanja. Znači, taj motiv delovanja da činimo dobro treba da bude bezuslovan, isto kao što je i samo delovanje. Tako da kada činimo neka dobra i pravedna dela,
ne treba da očekujemo nešto za uzvrat, jer je to izuzetno važno, jer tada se naše vrline razvijaju do maksimuma i imaju najveći efekat. Tako da i jedna i druga vrlina i saosećanje i pravednost se sa verom i ljubavlju manifestuju bez očekivanja da nam drugi ljudi to vrate. Tako da, eto, to je pravednosti, znači izuzetno ono što je najvažnije da zapamtimo je zapravo da u ovom elementu moramo da uvežbavamo jasnoću misli. To je ključno i zbog toga stalno se ponavlja to, znači da u Tai Chi Qigong treningu mi takođe meditiramo. Meditiramo i kroz pokret, ali takođe i kroz mirovanje, znači na oba načina postižemo taj sklad tela i uma i na taj način onda postižemo da ostvarimo tu energiju, znači usklađenu energiju svih 5 elemenata koje nas vodi i omogućuje nam zdraviji i potpuniji život, ispunjen život sa svrhom. Želim vam svima lep dan i vidimo se ponovo.